proizvođači paradajza sa juga Srbije su trenutno očajni jer su u jeku berbe, cena je veoma loša, ali nema ni kupca. O čemu se radi pokušali smo da saznamo od direktora zemljoradničke zadruge Zelena zvezda iz sela Vinarce, koji nam je objasnio da je trenutno na snazi jedan vakum, da većina proizvođača sada bere velike količine paradajza, a da se izvoz za Crnu Goru, Grčku i Hrvatsku još uvek čeka. Trenutno se paradajzu se dešava to da je ponuda prevelika, da su svi proizvođači u jeku berbe, a da nemamo plasme za tu robu. Domaće tržište je jako malo za tu količinu robe, a izvoz ne funkcioniše. Ja mislim da nije još sezona letovanja krenula i u ovom periodu i Grčka ima svoj paradajz i Hrvatska ima nešto svog paradajza i Crna Gora još ima svog. Crna Gora čak ima i prelemane na uvoznu robu iz Srbije do nekog perioda, ja mislim da je do 15. jula da su prelemani na uvoz robe iz Srbije. Dakle, čim krene turistička sezona u ovim zemljama, krenuće i naš paradajz put Crne Gore, Grčke i Hrvatske. Međutim, za pretrpano domaće tržište malo je kriva i sama proizvodna godina, jer je svima stigao paradajz praktično u isto vreme. Ističe naš sagovornik, što obično nije slučaj, te su se viškovi robe vrlo brzo stvorili, a to je doprinelo i veoma lošoj ceni paradajza. Cena paradajza je dobre robe, sveže robe, ko danas bere, danas prodaje nekih 25 do 30 dinara. A taj treba jate robe je 10 dinara, ali ne vredi, nije uslovna roba. Niko je neće, naravno, nikome ne treba roba, ko će da kupi robu pa da je baci. Proizvođačka cena paradajza je, po nekoj mojoj evidenciji, između 27 i 29 dinara. Ovaj vakum period će trajati sve do 20. 25. jula, smatra Micić, kada će doći do veće potrebe za paradajzom u zemljama u koje paradajz sa juga Srbije i izvozimo. Međutim, tada ga neće biti dovoljno. I onda će cena da bude, mislim da će biti deficit paradajza posle 25. jula, kraj jula, početak augusta, da će biti deficit robe. To je moje mišljenje, moram znači da je tačno, ali to proizvođačima ništa ne znači koje sada ko sad obere paradajz, deo proda za nikakve fare, a deo baci, taj nema sreće za njega ove godine. Dakle, nije uvoz paradajza trenutno kriv za loš plasman domaćeg, već hiperprodukcija, koja se osetila jer izvoz još uvek nije krenuo. Turistička sezona se zahuktava, međutim, kada ona bude u punom jeku, kada se bude tražio paradajz iz Srbije, tada ga neće biti dovoljno, ističe Đorđe Micić iz zemljoradničke zadruge Zelena zvezda. Ljudi iz resornog ministarstva su obećali neko rešenje za desetak dana, ali to je kasno, smatra Micić, jer će se do tada situacija sama od sebe rešiti, a do tada će proizvođači veći deo roda baciti. To je isto veliki problem što je država godinama unazad davala subvencije za nove plastenike, za nove investicije i naše površine su se uvećale sigurno za 50%. Svi daju akcenat na povećanje proizvodnje, a niko ne obraća pažnju na naše malo tržište. Taj novac što država daje za subvencije, za nove plastenike, može da subvencioniše paradajz po kilogramu, da subvencioniše kao što subvencioniše u stočarstvu, po grlu, ovcu, kozu, svinju, bika, tako je moglo i kod nas ovaj, da daje par dinara po kilogramu proizvedenog paradajza, da daje po kilogramu paprike, po kilogramu nečega. Mislim da je to mnogo bolje uloženi novac. Na taj način bi se ljudi trudili da proizvedu što kvalitetnije, a nešto više, dodaje naš sagovornik, jer je kod nas došlo do hiperprodukcije, a tržište nismo obezbedili, ističe Micić. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.